čovjekima, seljacima i paorima koji danas svinje prodaju za 110 dinara, ne mogu toliko para da dobiju, koliko su u njih uložili da svane onom poštenom narodu koji se u Srbiji povukao pred lopovima, poštoplerima, banditima. E, ja bih njima da svane. Ali ajde da se nekima i smrkne narod. Ajde da vama svane, a da nekima osvane tamo gde treba da im osvane, u zatvoru. Moji, pričali su mnogi o tome, moji deda i baba su isto kao i većina ljudi ovde došli u Vojvodinu iz raznih krajeva Srpstva i to je najveće bogatstvo pored onih komšija koje ovde imate i Slovaka i Mađara jedne opštine. Kakvi su Odžaci, došli su zato što su verovali da ovde može bolje da se živi nego tamo odakle su došli iz Mlanuča, iz Bosanske Krajine, da ovde mogu da grade budućnost, da ovde može da se živi od rada, da možeš pristojno da živiš normalno, ne moraš jako puno para, imaš, ali normalno da živiš, da ne razmišljaš od danas do sutra za dete, da li ćeš moći da kupiš doručak ili ručak sutra, već da razmišljaš malo dalje i u napred. I Vojvodina je uvek bila to, ovaj deo Srbije je bio sinonim za šansu. Sinonim za šansu. A danas oni koji vladaju Vojvodini Odžacima su sinonim sasvim suprotan. Oni uništavaju šansu da se ovde normalno i dobro živi. I vi šansu 24. iskoristite. Podržite doktora Košutića, podržite ovaj tim ljudi. I stvarno, oni ljudi da treba se pitati. I završit ću na kraju isto kratko jasno da me većina razume. Nekada se u Srbiji i Vojvodini, u Bačkoj, svemu Banatu svuda cenilo poštenje, rad, marljivost. A danas, nažalost, oni koji su na vlasti cene sve suprotno od toga. I danas Srbijom i Odžacima i Vojvodinom, nažalost, ne upravljaju gazde, ne upravljaju domaćini, već upravljaju većari. Sad ja sam rekao u derunjama, ali prema onim bećarima iz pesme možda imaš neku simpatiju. Ostalo im od babe, pa troši svoje. A ovi otimaju narodu, pa rasturaju državu kao da je njihova to sve od ljudi. Otimaju, kupuju glas. I ajde da onim bećarima koji sad misle da mogu da kupe ljude za 14 kilo su komesnati, da kupe ljude za 3000 glasova što su im oteli prethodnom periodu, da se njima smrkne i da bećari više ne vladaju, već da vladaju domaćini, da vladaju dobri i pošteni ljudi. Zato vi, svi 24. na izbore, podignite te ljude koji su se možda povukli, koji su ustupnuli pred banditima, pred lopovima, pred onim koji vlast doživljavaju samo kao sredstvo za lično bogaćenje. Vi ste snaga Demokratske stranke Srbije i ove opštine. I da Odžaci krenu s mrtve tačke 25. da smane većini Odžačanima, a da lopovima i koštoperima smrkne. Živjeli! Sa nama je večeras još jedan potpredsednik Demokratske stranke Srbije i šef poslaničke grupe Demokratske stranke Srbije u Skupštini Republike Srbije, gospodin Miloš Aligrudić. Dragi Odžačani, ono što će se desiti 24. nije bitka za Skupštinu opštine Odžaci, to je valjda svima jasno. Zato se čitava ta buljumenta ovde skupljala, predstavnika drugih stranka. Zbog toga tolika medijska pažnja svem ovome. Zato što se verovatno od tog dana odlučuje nešto drugo. Vi imate tu sreću, nadam se da ne mislite da je nesreća, da su sve oči upred u vas. I morate biti toga svesni. Ne govorim vam ovo kao predstavnik jedne političke stranke, koji se obraća svojim partijskim kolegama. Iako sam ovde došao u Demokratsku stranku Srbije, Odžak. Nego vam ovo govorim kao građanin jednak vama,
koji treba da zna, i ja mislim da zna, da se 24. januara bije bitka između laži i istine, između licemerja i iskrenosti. I da se bije bitka za ono malo šanse da se očuva nešto što normalni ljudi zovu državom i svojom kućom, kako bi u njoj mogli da privređuju rad i ozbiljno žive, i srećno žive, i da obezbede to svoje deci. Nije se nad Srbijom takva sila licemerja, mraka i laži nadvila kao i poslednjih dve godine. I sami vidite kakve su posledice svega toga. A ja ovo danas što vidim ovde, što sam video kada sam ranije dolazio u Odžake, vidim nešto što je Odžake preporučilo za ključnu tačku prekretnice u ovoj reakciji, ovom haosu ulice na rilaži. Vidim nešto što me je zapanjilo, a to su lica puna nade i motivisanosti da nešto promene. I vidim i znam da svi u Odžacima ne misle isto politički. Ali znam nešto drugo. Znam da je ova lista koja se nalazi ispred nas, ne samo lista poštenih i sposobnih ljudi, nego to je lista ljudi spremnih da razgovaraju. I ti ljudi imaju još malo vremena da razgovaraju. Imaju još nekoliko dana. Znam da su to činili ranije, ali sad treba više nego ikada. Jer ovo je za vas i za državu. Ono što je za Rusiju u Drugom svjetskom ratu predstavila bitka za Moskvu. Tu je prekretnica. Žao mi je što vas tim opterećuje večeras. Ali mislim da treba budete ponosni na to što se dešava. Vi morate da razgovarate sa onima koji ne misle isto kao vi. Jer ovo za što se vi borite 24. januara i svih ovih dana, borite se i za njih. Borite se i za one koji su poverovali lažljivcima. Jer dogod postoji malo šanse da se ljudi ubede, tu šansu treba iskoristiti. Nas čeka, ubeđen sam u to, velika prekretnica 24. januara. Ja tu prekreticu ne gledam i ne merim u procentima glasova. Zašto? Zato što je onaj procenat glasova, ona moć koju će istina dobiti 24. januara u Odžacima, a time otpočeti i u Srbiji, dovoljna mera da se stvari pokrenu pravim smerom. Molim vas, uradite ono što morate da uradite za sebe i svoju decu i za celu Srbiju. Hvala. A sada pozdravimo predsjednika Demokratske stranke Srbije, dr. Josipa